U Pirotu je 18. jula trebalo da se održi Pride karavan. Otkazan je zbog, kako je policija navela, napete situacije. Jedna grupa huligana okupila se na mestu gde je trebalo da se održi ta manifestacija i policija je onda umjesto da reši situaciju s ljudima koji su možda planirali nasilje nad nekim, odlučila da okupljanje zabrani ljudima koji su mogli potencijalno da postanu žrtve tog nasilja. I to vam je u malom otprilike sve ono što treba da znate kako danas funkcionišu stvari u Srbiji. I ako mislite da vas ova tema ne zanima, zato što možda nemate direktne veze sa LGBTQ plus ljudima, setite se, na primjer, kako se osjećate kad gledate kako policija štiti kriminalce u ograđenom prostoru ispred zgrade predsjedništva ili u Pionirskom parku, a sa druge strane prebija i hapsi ljude koji na ulici protestuju protiv ovog režima. Nekoliko dana pre nego što je zabranjen Pride karavan u Pirotu, u autobusu je napadnut Aleksandar Savić, koji tumači lik najpoznatije srpske drag kraljice Aleksis Plastik. On je aktivista, kraljica Prajda 2021. godine, voditelj jednog od meni omiljenih podcasta koji se zove Tetke i on je moj gost danas. Aleksandre, mnogo ti hvala što si ovdje. Hvala tebi što si me zvala. Meni je nekako posebna čast što si došao da budeš moj sagovornik u Voćki Čudnovatoj, zato što pratim te na Instagramu, pratim sve što Aleksis Plastik radi. Mnogo mi se dopada to što radiš i onako nekako mislim da si hrabar čovek. I ja sam kad sam prvi ovaj podcast napravila neki uvod gde sam rekla da će ovdje dolaziti samo ljudi koji ja iz određenog razloga, nekog razloga mnogo poštujem. Tako da eto, hvala ti mnogo. Hvala ti. Kako se osjećaš posle tog napada na tebe? Kako si to doživeo? Pa iskreno, nekako i dalje ne uspevaju da mi se slegnu utisci. Prošlo sad nekih, 10 dana. Ja imam osjećaj kao da je prošlo 100 godina od tada, ali nekako nisam imao vremena zbog svih svojih drugih obaveza, onda odlazi kod lekara, odlazi u policiju, onda stalno neko dolazi da me vidi i nekako što nemam vremena da se to slegne. Sa druge strane, možda to i nije tako loše. Juče sam baš bio kod psihijatra, pa sam onda bio kao nekako da sam kao svi su ono kao to je baš velika trauma. Ja nekako i dalje to ne doživljavam tako, da samo čekam kao da će to nešto da me udari ili neće i nadam se da neće. Ali naravno da nekako stvarno gomila ljudi mi se javila sa vrlo lepim pričama, vrlo lepim uticima, vrlo lepim željama, puno pažnje od, ne znam, mojih komšija, preko kolega iz civilnog sektora, ne znam, prijatelja iz osnovne, srednje škole, tako da taj neki osjećaj ljubavi i svega je lep. Sad mi tako najgora stvar mi je što treba da skijem konce, pa se bojim koliko će to boli. Rekao si da ne misliš da te ta osoba koja te napala u autobusu prepoznala kao javnu ličnost, ali da je napad ipak bio inspirisan homofobijom. Reč je, ja sam iz medija zapravo čitala šta se tu desilo, nekom privesku koji si ti imao, pa je ona nešto tu i prokomentarisala. Da li se sad ti posle ovoga svega osjećaš bezbedno? Mislim, ti kažeš ne doživljavaš kao traumu, ali logično je da te pitam, se osjećaš bezbedno u autobusu, se osjećaš bezbedno na ulici? Jel se u tom smislu nešto promenilo u odnosu na ono pre tog incidenta i sad? Pa, mislim da prvo, ono što bih shvatim, znači, ona inicijalno mene nije napala zbog tog preskona, taj prelazak je dala tek kad je sjela pored mene i počela se raspravlja sa mnom. To inače, mislim, pošto ljudi sad zamišljaju to ko zna šta, to su bukvalno, nisu labubu, ali kao oni brac labubu, zove se braciz. I to su kao neke lutke sa nekim kostimima životinja. I njoj to iz nekog razloga bolo oči i impliciralo da sam ja gej, mislim, što kao i razumem. A što se tiče to, mislim da taj osjećaj bezbednosti nekako, mislim da je to neki luksus koji retko ko od nas ima, pogotovo znači ako smo gejevi, žene, trans osobe i tako dalje, tako da sam ja nekako navikao da uvek obraćam pažnju na to šta se dešava oko mene, šta se priča oko mene i slično, jer mi ovo svakako nije prvi, verovatno je najgori, ali nije prvi incident. I nadam se da se posle toga neće osjetiti preterano nebezbedno. Primetio sam da sam par puta u kafiću ili ne znam, u čekaonici kod lekara kada neko prođe da se malo cimne mi bude neprijatno, jer nekako nikad nisam pomišljao da neko ko možda tu bode nečim. To mi je dosta, to mi je malo čak i smešno, jer kao nekako, ja sam mislio kao da bi neko kao uboda, to kao sad ne znam, neka ozbiljna stvar, zapravo kao to bukvalno mene ubala, kao to je za pola sekundarno prošlo kao kroz puter i kao to je to. Sad nisam, okej, ali kao da je tipa, rekli su mi lekari da me ubala, ne znam, u butinu ili bilo gde, kao da je to moglo mnogo gore da se završi. Tako da je to nekako ipak
izgleda da je život malo fragilniji nego što sam ja zamišljao. Ali mislim da je kao suština nekako toga da se prosto, da ne dozvolim da nas ti strahovi kontrolišu. Ja se ceo život nekako trudim da me ti strahovi ne ograničavaju. Ali dobro, da kažeš nemaš traumu, ali okrećeš se u čekaonici, mislim, uopšte nemaš traumu. Da, pa, mislim, ne znam, uopšte ne mogu da kao, kažem, da procesuiram, nadam se da će mi dobiti godišnji posle bolovanja, pa da ću moći da odem u vikendicu, pa da stvarno da malo kao porazmislim o svemu tome. Ja se nekako samo ceo život uvek plašam da mi se ne desi nešto kao što će da me onako obeleži za ceo život. Nadam se da ovo ipak neće, jer ja radim žurke, snimam ulične intervjue, nekako to bi moglo da bude baš problematično. Jel živimo mi sad u nekom prividu tog bezbednog okruženja i za život onako bezbedne države? Evo to što se tebi sad dogodilo nedavno, taj napad, taj incident, dakle i povredu koju si pretrpeo. Šta misliš, u čemu je koren nasilja u Srbiji? Mislim da nasilje postoji svugde globalno i da po tome nismo mi ništa puno različiti. Možda možemo da uporedimo procente, ali zapravo i ne možemo ni to jer nemamo nikakvu zvaničnu statistiku. Ono po čemu se Srbija razlikuje možda od nekih pristojnijih društva, da ne kažemo od većine, je to što kod nas se nasilnici vrlo često ne procesuiraju. Dakle, ja mogu da govorim iz perspektive nekoga ko je prijavio sigurno preko 50 ljudi, uglavnom za pretnje na internetu. Ja sam nekako, dakle, ne je pitanje mog ličnog straha, pitanje je toga da mislim da niko nikome ne sme da preti. Prijavljivao sam i stvari koje se dešavale na ulici. Od nekih najjednostavnijih stvari da sam ja, ne znam, nekom momku rekao, dakle, uvek od mene, čak i ako ne krene sa nekom homofobijom, se vrlo često završi. Sam nekom momku rekao da ne baca opušak na ulicu, jer to što mi izuzetno smeta kad ljudi bacaju đubre na ulici. On je mene krenuo da udari i naravno se to nekako pretvorilo u to pederčino i slično. Nije me udario, bio je priveden. Čak smo, znači, išli na sud i na kraju je on oslobođen. Dakle, ne mislim ja da on sad trebalo trunu zatvora, da je trebalo dobije neku meru koja će da ga sledeći put navede da porazmisli o tome. I nekako postoji duga praksa, ne sankcionisanja nasilja, dakle, ne samo uvijek posljednje 2 godine, kada je bukvalno nasilje na svakom koraku. I onda je nekako i logično da će to da samo da dalje kulminira. Jer ako nama nasilje postane svakodnevnica, onda ga ljudi manje i prijavljuju. Nekako se onda institucije postaju sve imune na to. Zašto se neko ne bi ponašao kako god želi. Jel imaš ti utisak da se i sam prilagođavaš toj nasilnoj stvarnosti u kojoj mi Pa živimo? vrlo. Ja to uvek mogu da uporedim ljudima. Znači, ja sam recimo jednom doživao veliku kritiku na internetu zbog korišćenja onih gifova i videa iz zadruge, jer je kao to nama bilo smešno. I onda je neko kao meni rekao, kao pa sećaš kao, ne znam, pre 15 godina, tipa kad je neko se izdere na nekoga u realitiju, pa je kao bilo strašno. A danas kao ljudi bukvalno lome ruke i noge, i kao mi smo to potpuno normalizovali, ali se naravno onda nego ja svesno pokušavam da zapravo i sebi i drugima pružim neki otpor u toj normalizaciji, mislim da je stvarno mnogo važno. Sa druge strane moram da kažem da sam malo negde i ja posustao, recimo imao sam pre par meseci, neki klinci su me ispred kladionice gađali kamenom u kraju gde živim i nisam to prijavio policiji, zato što znam, znači, da ako prijavim policiji, da on to čeka, znači, da će oni da dođu, da moram da dajem izjavu, da ću onda sutradan verovatno morati da idem tamo ponovo i ko zna još koliko puta i da se ništa neće desiti. I onda nekad, naravno, prosto je lakše da se samo okrene glava. A kakvi su bili sad u policiji kad se dogodio ovaj napad? Pa, znači, policija je vrlo brzo stigla i ne mogu se da kažem da kažem kao da su... Oni su, znači, imali neku drugu ideju, prosto taj inspektor je bio neki stariji. On imao ideju, znači, pošto je došla moja prijateljica odmah da to bude sa mnom. Znači, oni su imali, misli da je to kao neki zločin iz strasti, da sam ja i sa jednom i sa drugom, pa jednostavno ja tu morao da se objašnjam. Na kraju, kad sam ja ušao u vozilo hitne pomoći, drugi kolega njemu objasnio, kaže, ma ne, to ti je Alexis plastika, on se odvlači kože i tako dalje, ali su bili jako pristojni. Ne mogu da kažem. I kad sam sutradan otišao da dam izjavu i kada sam te večeri otišao da odnesemo izveštaj od lekara, bili su poprilično pristojni, šta će dalje dešavati, ne znam. Je li ovo sad sve šizofreno? Malo pre ja kad sam pravila onaj uvod, kad sam rekla da mi živimo u društvu gde... A sad ja ne mogu sad to a priori da tvrdim, jer policija nekad radi svoj posao, nekad ne radi svoj posao. Evo sad je radila svoj posao, ali šizofreno je malo. Jel imaš taj utisak? Dakle, mi preko dana imamo svoje normalne neke aktivnosti, idemo u školu, na fakultet, na posao, a onda se uveče periodično kad su protesti i kad dođe do neke eskalacije na tim protestima,
bijemo s tom policijom, oni hapse nas, tuku nas, to je tortura, to je, dakle, policijska brutalnost. A opet zovemo policiju kad smatramo da smo žrtve nekog kriminala ili ovakvih stvari. Mislim, to je vrlo bizarno. Ja sam imao situaciju gde sam bukvalno neka meme stranica, recimo sa 10.000 pratilaca, je šerovala moje slike, moju sliku u majici na kojoj piše ACAB i bio sam ko udari Aleksa Plastik u glavu, kao dobio od mene pivo. I onda sam ja to naravno prijavljivo VTK i to mi je bilo toliko, mislim, sve ove situacije su presmešne, ali sa druge strane, mislim da kao, ja stvarno ne mogu da zamislim dakle, da mi u narednih 5 godina imamo policiju za koju smatramo da je na našoj strani. Dakle, ne mislim ja da policija uvek loša, ali nekako jeste. Kada pogledamo, znači ne samo Srbiju, nego kada pogledamo i neke druge zemlje, znači ne znam da ćete u Nemačkoj da vidite kako policija lema ljude koji protestuju protiv genocida u Gazi, ili ne znam, ljude koji protestuju protiv Trumpa i slično. Dakle, policija je nekako uvek uz režim. I to je verovatno neki društveni problem, ja ne znam nikako da to prevaziđemo i rešimo, ali mislim da svakako ne treba da prestanemo da očekujemo od policije da zaista radi svoj posao, jer mi kao građani plaćamo, jer su oni dužni da budu deo jednog sistema koji sprovodi pravdu, a to što oni sad ne rade, to je samo razlog da ih mi više pljujemo i kritikujemo. Šta misliš da će da nastane iz svega ovoga, iz našeg društva, ovakvog kakvo je sad? Ili imaš ti viziju kakvo društvo bi želeo da Srbija postane? Pa, ja bih volao da iz ovoga shvatimo da neke jednostavne stvari, to da dijalog mora da postoji, da ljudi shvate koliko je važan civilni sektor, jer mislim da... Jesi vidio sad ovo najnovije istraživanje CRTE gde poverenje građana u civilni sektor raste? Mene je onako iznenadilo, prijatno. Da budem, nisam video, ali obuhvatno sam se naježio, zato što mislim da nekako civilni sektor, ja sam dugo radio u civilnom sektoru i jako sam srećan što u njemu više ne radim, zato što mislim da ne postoji sektor koji trpi više zlostavljanja od opšte javnosti. I satanizacije. I satanizacije, u kojem su gori uslovi za rad i tako dalje. A zaista radi neke ekstremno važne stvari. Ja sam, mislim, kao krenuo, tako što sam bio u školi ljudskih prava omladinske grupe Helsinškog odbora. Kasnije sam radio u Prajdu, da se zna, ali nekako imam dosta pozitivno svemu tome i koliko god sa tim ljudima nekad sam se slagao ili nisam, uvek je postao jedan vrlo civilizovani dijalog. To su bili ljudi koji su retki u ovom društvu, koji mogu da budu solidarni uz ljude s kojima se uopšte politički ne slažu. I to je neko društvo u kojem bih ja volao da živim. Meni se čini da mi ne razumemo u potpunosti demokratiju, koliko je nenormalno da, ne znam, bilo koja stranka ima više od, ne znam, 35, ali ne znam da podučem sad ja crtu, posto na glasova na izborima, da se mi svi toliko, jer i u drugim zemljama takođe postoje i stranke ekstremnije levice, ekstremnije desnice, pa kao su sposobni da sednu zajedno za sto i niko nema ambiciju da, ne znam, ima preko 50% glasova. Mi živimo u zemlji u kojoj neko, čovjek, mislim Vučić, ako nema 50% glasova, ja ni ne mogu da zamislim kakve su njegove reakcije tamo sa ljudima koji su mu najbliski saradnici. Tako da mislim da su to kultura dijaloga, koliko god to zvučalo kao neko opšte mesto, i razumevanje da nema nikakvog vođe, da smenjivost vlasti mora da postoji i da tipa prestanemo da verujemo te mitove kao, ne znam, koliko dana radnog staža ima Dobrica Veselinović, da ko je gde išao na more, znači te neke kao, zemlja gori, kao on je otišao 10 dana na more. Mislim, to su kao, mi očekujemo i dalje, znači neke lidere poput Vučića koji ne ide na more, ne spava, ne jede, nema vremena za porodicu i samo je jedino posvećen svoj borbi za bolju državu, a ne želimo tog Vučića. Tako da, mislim da su to, i da budemo malo hrabriji, verovatno i to. Meni je u jednom momentu delovalo nekako da, u jednom momentu, to govorimo nekoliko godina u Srbiji, da ipak se stvari pomeraju na bolje. Održano je nekoliko prajdova na kojima je bilo sjajno, dakle onako kako treba da bude na prajdu. Dakle, to je sjajna atmosfera, poslata je poruka, sve se završilo kako treba, nikom nije razbijena glava. Jel to naivno bilo? Da se pomisli. Si ti pomislio to, da mi krećemo kao društvo ka tom nekom trenutku gde, o svemu ovome o čemu si ti malo pregovorio, da ćemo moći normalno da razgovaramo, pa nema veze što se ne slažemo, nema veze što isto ne mislimo, mislim, sačuvaj Bože da svi mi isto mislimo. Pa mislim da, ja sam recimo tu ideju imao negde 2014. kada se desio onaj prvi Pride koji je bio bez većih incidenata i posle svih onih zabrana. Pa misliš da ti je bilo to, iz ove perspektive, smo mi naivni ljudi? Mislim da nismo, zato što se mnoge stvari jesu promenile. Mislim da Pride
jeste lakmus za neke društvene promjene. Ali te promjene nisu došle zato što je ova vlast nešto uradila bolje. Mi nemamo, dakle, nikakvu relevantnu zakonsku promjenu u posljednjih, nije ni 12 godina, to je sada već skoro 15 godina. Čak i te neke zakonske promjene koje su napravljene, ti zakoni se ne primenjuju. Imali smo i neku nadu kad je krenula priča o zakonu o istopolnim zajednicama, to se također nije desilo. Ali mislim da se ljudi jesu promenili. Mislim da su ljudi, ne svi, ali jednim dobrim delom shvatili da mi jedni drugima nismo neprijatelji, da bukvalno smo ljudi kao i svi drugi, da imamo samo neke možda specifičnije probleme na sve ove probleme koje svi imamo kao društvo. I mislim da je to jako važno. Mislim da to, recimo, dosta se pokazuje kroz ono što ja radim, da ljudi nisu toliko homofobični kao što neko želi da to prikaže, da možda samo ne znaju, nisu imali prilike da interaguju sa drugim LGBT ljudima ili prosto ne razumeju. Mislim da je to dosta važno. Mislim da Pride definitivno pokazuje jednu društvenu promjenu. To se puno vidjelo i kod Europride-a, gde ljudi nisu dozvolili da se vodila jedna vrlo organizovana propaganda, imali ste govor mržnje svaki dan na televiziji, imali ste čak i povećano nasilje, ali ste također imali i ogromnu povećanu solidarnost ljudi. Znači, ja znam ljude koji su bili u Dverima, koji su došli taj dan na Europride, zato što su smatrali da je ugrožena sloboda okupljanja. Mislim, mi moramo da budemo svesni da je to kao nešto što je ustavom zagarantovano, nešto bi svaki pristojni građanin trebalo da brani. Jesi imao ti očekivanja svojevremeno kad je Ana Brnabić ušla u politiku da će nešto malo, si pomenuo ovaj zakon o istopolnim zajednicama. Jutros gore koleginice i ja pričali o tome kako se ovde zapravo ništa nije desilo i sad ima tu nas starijih i mlađih koje otprilike ne znaju. To je žena koja se pojavljivala na Prajdu, koja je dolazila da se slika na Prajdu i od nje su nekako, ta zajednica od nje nekako očekivala. Evo i ja sam očekivala da će nešto uraditi. Ona je u jednom intervju za jednu dokumentarnu emisiju rekla da to nju nikad nije ni bilo na agendi, da jednostavno je to njena seksualna orijentacija, ona ne želi da to bude nešto što je određuje u politici i da jednostavno tome, ali koristila je tu priliku da dođe i samo to pojavljivanje, na primjer, na Prajdu je moglo da znači da se ljudi ponadaju da će nešto da uradi za zajednicu. Mislim, sad zaista da vi zamislite kao lezbiku koji nije bitan zakon o istopolnim zajednicama. Ne pričam ti o Ani Brnabić sad, znači zato što je sve ovaj diskurs i sve otišlo otprilike dođavo, znači sad onako baš je sve gadno, ali na primjer o Ani Brnabić od pre 7-8, odnosno 5-6 godina, ajde, mislim, nije... Ako hoću kažem, zamislite sad kao lezbiku koji nije bitan zakon o istopolnim zajednicama, pa to je kao bukvalno na nivou science fiction. Ali kad je ona došla, mi smo svi bili puni, ne samo mi, bukvalno svi, ja se sjećam kao kod mene u porodici, pa svi kao nešto kao gaze po jajima, pa kao pa možda će to sad biti dobro, pa kao eto, ona nama ne smeta. Pa čak s time ne se sjećam moje babe koja, znači, vrlo diskretno bila Pro-Vučić, kaže pa šta mene briga, neću o nju u krevet da vodim. Znači, to definitivno jeste čak i donalo neku promjenu u smislu, ljudi su svaki dan na televiziji gledali jednu lezbiku, ali ona mimo toga ništa nije uradila, sam što je pripomogla da se zaista Vučić i njegov režim prikažu kao nešto daleko liberalniji nego što jesu. Vrlo brzo su i ti njeni dolci na Pride bili vrlo kritikovani. Potom se desilo ono što se desilo na Europride-u, kad je, mislim, ona u zemlji u kojoj je taj Europride zabranjen, došla da otvara konferenciju. I onda smo imali taj okršaj sa njom. I mislim da je to verovatno najbolje što je ona zaslužila od LGBT zajednice. Oni su i tada i nakon toga pokušavali da pravite neke privatne sastanke, kafe i slično sa ljudima, jer to je nekako njihov sistem funkcionisanja, gde oni nešto obećavaju, priču koliko im je stalo. Mislim, mi smo bili na tim sastancima državnih institucija da se nama govorilo da je u interesu, među prioritetima ove vlade su ljudska prava, zakon o istopolnim zajednicama i slično. Tako da te priče, to nije bilo su laž. Zašto i kako, mislim, u to ne bih ulazio, ali definitivno da je i to bila jedna onako vrlo razočaravajuća situacija. Malo pre si govorio o tome da ipak imaš utisak da su se ljudi, sami ljudi negde promenili. Ja, na primjer, to mogu da vidim iz onih videa koje ti kačiš iz Reelsa na Instagramu. Znači, mogu da primetim da čak neki ljudi onako koji u početku imaju neki gard, pa onda lepo tu popričaju, pa možda im nešto nije jasno, pa pitaju, pa ti objasniš i sve to onako prilično prijateljski deluje.
to stvarno tako? Jel biraš da kačiš na Instagram ono što, na svoj profil Alexis Plastik, ono što je pozitivno ili ima i baš onako negativnih stvari? Zapravo ne. Znači, nekako, nama je negativni kontent mnogo bolje prolazi od pozitivnog, tako da, znači, ja sam nekako ni doživljavam kao sad da je to moja uloga, kao da se nešto prikazujem, znači, moj lični cilj je kao da budu stvari koje radim budu što vidljivije i naravno da imaju neku indirektnu, edukativnu ili osnažujuću komponentu. I mi samo ne okačimo nešto što nam neko traži da ne okačimo ili nešto što je možda dosadno. Ali sve smo kačili i čini mi se da to vrlo dobro odražava bar te ljude koji žive u Beogradu. Dakle, da oni nisu... Mi smo čak radili jedno istraživanje ne istraživanje, ali kampanju za IPAK centar. Oni su nešto radili sa svojim studentima i onda su ih pitali kao pa kakvu kampanju hoće da uradimo, da ispromovišemo taj toolkit zapravo za borbu protiv dezinformacije. Oni su rekli kao svi kao hoćemo da zovemo Alexis da snima vide i onda sam ja nekako podsvesno tražio neke ljude koji će negativno odgovarati na ta pitanja, ne znam, da li misle da muškarci treba da nose štikle, šta misle tome se dva muškarca ljube. I onda sam kao uhvatio sebe da prozim kroz, znači od Manježa do Kneza i kao gde su ljudi sa svojim nekim agresivnim, negativnim mišljenjima. Čini mi se da kao sad naravno tu postoje neki procenti koji neće da se snima zato što vide mene i tako, verovatno. Ali ja istinski mislim da ljudi nisu do te mere homofobični, samo da su neki homofobični ljudi dosta glasni, da žele da na tome poentiraju, mislim da nemaju na čemu puno. Mi znamo i, recimo, kad ste imali one ljudi koji potpisuju one apel 100 ljudi kao, ne znam, koji su protiv istopolnih zajednica. Dakle, uvek je to neki Bože me sačuva ljudi sa nekim biografijama, znači, u dosijejima za porodično nasilje, prodaju droge, neki ludaci koji prave neke električne piramide, ne znam, Bora Đorđević i tako dalje. Znači, to su uvek neke obskurne ličnosti i onda oni nemaju ni zašto da se uhvate u svojim životima, pa se hvataju za to neke poluusmene žene iz Dveri i tako. Mislim, i onda njima to je jedini adut. Znači, oni nemaju da ponude ni neki program, ni neku ideju, samo tu homofobiju i transfobiju i to širenje nekih strahova, kao i sada kod Pride karavana. Znači, nemate vi tu nikakvu racionalnu ili smislenu priču, nego nešto kao neko trovanje dece. Kad smo kod dece, moram da ti ispričam. Decu imaju 6 godina, devojčice 2 i sad gledali smo neki film i sad 2 momka se ljube i pita mene moja ćerka kao mama zašto se one ljube i ja joj kažem pa zato što se vole i tu nekako prestaju pitanja. To je kao okej, dakle nema više nikakvih nedoumica i to je sve shvatljivo. Kad smo se dogovarali za ovaj intervju, ja sam ti u tezama negde poslala da ću te pitati za jedan video koji si snimio, meni je bio upečatljiv. Sreo si jednu gospođu na ulici i sad nju si anketirao. Pričali ste nešto i ona, kako ti je, rekla ti je prvo, otprilike, neka te Bog čuva gde god bio ili bila, mislim to parafraziram, i naglasila ti je da je vernica i nekako imala je potrebu da kaže da si joj sviđa, da si simpatičan čovek, mislim, otprilike, ono i da joj je Alexis simpatična. A kako ti to doživljavaš? Pa, isto kao je ovo što smo prethodno pričali, dakle, da su ljudi većinski ljubazni, da su ljudi većinski brižni, empatični, da ona verovatno možda onda preuzima na sebe neku odgovornost da ona meni pokaže da sam ja, da se ja osjetim prihvaćeno, jer pretpostavlja da verovatno nisam. I meni je drago da zapravo taj sadržaj koji ja plasiram pokazuje toliko dobrog u ljudima i da su ljudi i hrabri, i zabavniji, ali i ljubazniji, empatičniji nego što svi mi mislimo. A kako je tvoj osjećaj? Si prihvaćen ili ne? Pa ja nešto puno ne ostavim prostora ljudima da me prihvate ili ne prihvate. Nekako ja to očekujem po defaultu. To je meni moja mama rekla kao da nismo imali šta kao da prihvatamo ili ne prihvatamo, kao prosto ti kažeš kako stvari stoji. To je to. I mislim da je to naravno neki odbrambeni mehanizam, jer ja se sjećam kad sam imao recimo 7-8 godina, kad sam shvatao da sam gej i slično, znači mene uvek najviše brinulo šta će mi kaže mama i šta će mi kaže učiteljica. Ja sam probao godine razmišljajući o tim stvarima. Reakcije tvojih, ljudi do kojih ti je stalo. Tako je i tada naravno kad ti dete ima vrlo malo o tim stvarima, ne znam, znači ja sam imao 7 godina kad se desio onaj krvi, Pride, tako da to su stvarno strašne stvari da jedno dete mora da osjeća, da ću morati nekako da promenim svoju seksualnu orijentaciju
pogotovo što ti u tim godinama ništa o tome ni ne znaš, niti imaš u tom periodu gde da naučiš. I tek kada sam počeo da se autujem, sam onda krenuo da ne nalazim zapravo na tu ideju da zapravo me ljudi vole i da se neće puno promeniti, da je što najbitnije sam ja prelomio da kao ne mogu da se menjam, šta god. Možda zato što je Aleksis predobra riba, pa je zato da tako prihvaća. Moguće, mislim, naravno, bilo je tu gomila tih situacija u srednjoj školi, gde uđem u srednju školu, ne znam, svi dečaci se okrenu zidom zadnjicom uz zid, da ne znam, kao prolazi peder, pa kao i tako dalje. Ali sam ja nekako sve tu uspevao da okrenem na neku kao šalu, to je neki moj odbrambeni mehanizam, čak i kad se sad ovo desilo, prosto humor je nešto što kao mene lično štiti i čuva. Pitao si me isto kad smo se dogovarali da li da dođeš u Dregu ili u civilu, od čega zavisi? Pa ja inače nekako zavisi od toga... Čekaj, samo da se razumemo, nisam ja rekla dođu u civilu, tako da si ti zapravo. Pa generalno zavisi od toga koliko imam vremena tog dana i kako mogu da se organizujem. Sada trenutno nekako makice gledam da pobegnem od Drega, zato što bukvalno ja mislim da poslednjih 6 meseci sigurno svaki treći, četvrti dan sam u Dregu i da kako se sve ovo desilo, samo želim da kao se možda malkice napravim pauzu, možda 2 nedelje, da probam da složim sve uticke, sad imam neke obveze, prosto ljudi su kupili karte za događaje koje radim, moram da to, mislim ne moram, ali želim da to sve ispoštujem, ja sam bio kao, ajde kao danas neću, kao nekako malo se promovišem kao muškarac, kao šta fali. Toliko sam se trudio da smršam i da, znači kao sam ne znam da gledam u tebe na kameru, hvala ti, da smršam i tako dalje, pa kao malo i to, ali generalno ja volim da budem u Dregu, znači to me nekako volim da nosim štikle, ne znam kako to da objasnim, kad sam bio mali, meni su žene koje su na sceni, znači Madonna, Britney Spears, Mariah Carey bile impresivne, znači ovako, ne znam da li to imaju straight ljudi, ali kao, ja sam se ovako treso kad vidim Britney Spears na TV-u, i kada ona onako prošeta binom i tako dalje, i onda nekako mi to prenosi taj vibe i volim i modu, volim onako da zabavno nekad biti žena. Nije preterano udobno biti muškarac koji se pretera da je žena, ali dobro. Pa dobro, nije preterano udobno ni žena kad mora da se komplet spremi, ali objavio si video gde si rekao da to traje minimum 3 sata. Dakle, to je onako ozbiljno spremanje. Pa je, mislim, od muškarca, ljudi mislim kao da je to kao sad ti samo obučeš žensku odeću. Zapravo, znači ja nosim kukove koji su napravljeni od sunđera, nosim korset koji je vrlo uzak i neudoban, nosim štikle, što su već štikle, to bolje znaš. To je scenska šminka. Tako je to scenska šminka, znači da ti lepiš obrve, onda crtaš nove, nosiš 3 para trepavica, zalepljene nokte, znači dosta je tu toga, 5 pari čarapa, dosta je toga što je tu neudobno, ali nekako ima sve to svoju čar. Dobro, to što ti na kraju uradiš i šta proizvedeš i koji je efekat toga, ja samo mogu stvarno da ponovim da si ti jedan jako, za mene hrabar čovek. Jel ti sebe vidiš kao hrabrog čoveka? Mislim, nije lako biti na bilo koji način drugačiji od većine u ovakvom društvu. Na bilo koji način. Mislim, sigurno da sad kad gledamo nešto objektivno, da ja jesam hrabar, ali mene nekako više vodi tipa moja velika želja je da testiram ljudske reakcije. Znači, meni je to, recimo, jako zabavno. Pa primetila. Znači, moje ovdje pitanje, bata ili seka? Da. I onda nekako mi je kao baš, zabavno mi je da gledam kako ljudi reaguju, kako reaguju na neka pitanja kad ih izbaciš iz zone komfora. Čak mi je zabavno nekad i da gledam posle sebe, znači ja generalno ne volim da gledam svoje videe, ne volim svoj glas kad je snimljen i tako dalje. Ali mi je jako zabavno, recimo, kad mene neko način zbuni, što se dosta ređe dešava. Šta te zbunilo? Znači kad smo bili, snimali smo baš to za Ipak centar i bio neki momak koji je bio onako delovao malo homofobično, sad sam ja njega onako zadirkivao sve vreme i onda sam nešto rekao kao ti voliš sigurno da mjaučeš i da nosiš ženske čarape, znači sad ja kao preterujem, ali zato što sam kao nekako osjećam da tu ima nešto, da. I onda mene krene da vređa da sam ja bolestan, da imam bolesne projekcije i tako dalje, ja kažem njemu šta je najbolesnija stvar koju si ti uradio. A pre toga, sad ja reći to, i onda meni kaže kao pa ubio sam prosjeka kad sam imao 19 godina. I ja sam se tu, znači mislim se nikad u životu nisam toliko uplašio i gledam ako mogu druga koji to snima. I sad ja ne znam da se on šali, sad ja kao njega pitam kao pa kao šta možda nam kažeš o tome, on kao pa ne mogu kao istragaju to. Kao sad sve kao fino, kao gledao sam horror filmove, kao ne treba ništa naglo da se radi. I kao se tu fino s njim završam. I mi nikad taj deo kad on to kaže nismo objavili, sve na mom Patreonu. I baš sam tu pitao ljude koja mislite da je tačno.
I sad kad sam bio sam na Malti sa drugaricama i pričali smo baš o tome, on je tad kad na početku videa, on kaže kao da nešto čita vezano za Caravaggio, studira istoriju umetnosti. I onda kako smo čitali Caravaggiovu biografiju, smo videli da je Caravaggio sa 19 godina ubio prosjaka i da je ovaj lik mene kao samo posprdao. Što kao, mislim, naravno sad mi je to vrlo impresivno. Iako ovo ikad bude gledao koji ja mu stvarno čestitam. Pošto kao to, bukvalno sam bio Uspeo je da te šokira. Da, i to bukvalno baš dugo vreme ljudi to retko uspevaju, tako da eto. A šta kažeš, evo ja sad, pitala sam te malo pre i da li se plašiš. Šta kažeš ljudima kad te pitaju kako se ne plašiš? Se plaše tvoji bližnji, znači, za tebe? Pa, verovatno, ali mi puno ne pričamo o tome. Znači, zato što nekako, ja sećam kad je bio Pride 2013. godine, sam rekao mami, pa kao dobro, vama bila opcija kao da, ne znam, kad je padao Milošević, kao da sedite kući. Nije. Zašto bi očekivali da nešto što je kao moj život, da ja sedim kući kao da ne radim ništa po tom pitanju. I pritom, kao što sam rekao, znači većina napada koji se, znači meni se nikad nije desilo da me neko napadne u Dragu. Nikad mi se nije desilo da me neko napadne na Pride-u. Desilo mi se da me napadaju u nekim ekstremno bizarnim situacijama, da sam ja u trenerci. Znači, kad je ta devojka mene, toga ja sam bukvalno bio u nekom sportskom šorcu i majice vraćala se s posla. Kad su mi ti klinci gađali nekim kamenom na ulici, to je bilo isto vrlo, znači ja se inače nosim stalno neke trenerke uglavnom i tako neke vrlo mid stvari. Tako da ne mislim da to nužno nekako ima nekako kao gej auru, verovatno. Tako da nema, mislim da bezbednost ne postoji, da je to kao neka privid, da mi samo možemo se borimo da ovo društvo bude bezbednije. Meni je lično stalo da bude. Ja imam sestričine, imam porodicu, neki ljudi koji treba da stasne, valjda je naša moralna dužnost da ovo društvo ostavimo malo bolje nego što je bilo pre nas. Da, i dobro, ali znam, na primjer, da si zabrinut za to da, eto, ti se, na primjer, sestričina ne brine zbog toga što se desilo i da... Pa da, mi generalno kao nju, znači, ništa ne ništa drugo, kao nema baš to razmišljao, pošto me onako malo gricka, kao mi imamo kao neki dogovor, kao da ništa jedno drugom ne prećutkujemo. Ali smo pričali sa sestrom, kao, ovo je baš malo... Ekstremnije, jer ona ne razume da je to ljudima nešto čudno. Znači, što ja radim drag, ono, verovatno misli da to, mislim sad nikad nisam na staciji, skoro moje drugarice pričala, pa koja znaju tvoje drugarice kao da ti uvek Aleksis Pasko, ona kaže, pa znaju kao, one kao to ne gledaju kao njihove mame, kao sve ovo. A mame su raspamećene. Da, i mama me to kao zabavno, ali mislim da ona to ne razume da je to nešto kao nešto specijalno drugačije. Njoj je to zabavno, zašto može da, ne znam, proba, da možemo se šminkamo, da isprobava perike, da ja nabavim neki super kostim kad je Halloween i tako dalje, ali mislim da deca to ne percipiraju kao nešto čudno i onda kao da im samo ne slušamo taj moment da brine. Da, moje deca kad gledaju ove videe sa mnom, kažu još što je lepa. Znači, da, baš. I meni je to baš, kada sam znao nekako da kao taj sadržaj nije pretjerano kids friendly, no su neka deca u kraju isto prišli kao, možemo da se slikamo, kao ja kažem, naravno, ajde, kao pa kako vi znate da sam to, ja kao pa gledamo te kao na TikToku, ja kažem, pa koju imate godina, kao pa 10. Pa koji ste vi normalni? Ja kažem, pa ste vi kao ne smete to da gledate. Meni Mosetić kaže, ti psuješ. Ja kažem, pa... Pa kaže, mogu bi malo da smanjiš. Kažem, dobro, draga. Vidiš ti koliko je to, na primjer, to psovanje? I ja psujem. I sad uvek imam to kao nemoj pred decom. Pa, čekaj. Ako neka čoveku dođe da opsuje, nekako je strašno opsovati ili je strašno nekome misliti loše? Je strašno opsovati ili biti loš čovek i raditi ružne stvari, a nikad ne psovati? Malo je licemer. Joj, jeste, ali ja sam nekako, znači, ja slušam, znači, sve, znači, kako meni sestra kaže da mora predati, znači, ja vrlo malo se tu, znači, raspravljam, ja nekako verujem u tu roditeljsku autonomiju. Dobro, to je. Ali generalno što se tiče psovanja, mislim da baš i, ja bih volila da smanjim, recimo, psovanje, to mi mama često kritikuje. I recimo imam to, recimo, kad mi je mama tu, znači, ja vrlo retko psujem i onda kad mi kaže kao gledala sam kao neke video, pomislim kao da li sam psovao ili nisam. Autocenzura. Da, i onda se tako nešto setim, ali prosto kad se upali kamera, ja prosto samo imam neki mod da zabavljam ljude i to je to. Dobro, a nije bilo tako davno, evo ti si pominjao Krvavi Pride, ja ti govorim o ovom 2010. godine koji se održao i gde je onako bilo jako, jako napeto. I svašta se tu dešavalo na ulicama i baš se onako izlilo nasilje. Jel te brine to što su svi ti ljudi koji su tada bili inicijatori tog nasilja i dalje među nama, oni se šetaju među nama. Evo mi sad saznajemo iz medija da u centru grada šetaju ljudi koji ne smiju da budu na slobodi, nego treba da sede, na primjer,
u zatvoru. Jesi zabrinut zbog toga? Pa jesam, vi ste videli da su, čini mi se, u Čacilandu bili ljudi koji su, recimo, bili u zatvoru. Ubice. Ljudi koji su bili zatvoreni, znači za neki slučaj koji je nama vrlo blizak je za ubistvo Brisa Totona. Jeste. Ali mislim da je to sada samo postalo transparentnije nego što je bilo. Mislim, i ovi ljudi koji su sada na vlasti su zapravo deo nekih najmračnijih vremena koji su bila u Srbiji. I opet da se podsjetimo da civilni sektor tražio tranzicijonu pravdu, da se tranzicijona pravda sprovede i da se to desilo, verovatno ne bi bilo tako. Ali mislim da je to zapravo više jedan, kada se to sve isplivalo u javnost, da je to više kao samo razotkrivanje toga, a ne zapravo ništa novo. Mi za neke od tih ljudi smo i znali i mislim na kraju krajeva pa ko bi želeo uopšte da sedi u tom pionirskom, u tom Čacilandu, gde ono ogavno, stvarno čak treba da ono nema nikakvo dostojanstvo i samopoštovanje, da tamo može da uđe, gde se puštaju pesme koje treba da provociraju majku koja je sin poginuo zbog korupcije. Mislim, to je meni... Znači, znate kad se ono ljudi pitaju kao pa kako su, ne znam, mogli da muče ljudi u logorima, kako su mogli... To mi je to, znači kako ljudi mogu da muče jednu majku tako što je puštaju pesmu danas majko ženi svog sina. To je... Pa dobro, verovatno isto kao oni ljudi što mogu da uništavaju i dalje život čoveku kome je sin poginuo u fabrici. Dakle, govorim o Lučanima i da maltretiraju tu cijelu porodicu godinama. Ko su ti ljudi? Znači, ne, znaš, kao... Ja se bojim da su to ljudi koji žive među nama, jer neki od tih ljudi žive među nama. Dakle, ne vi što kažete, to je to samo neka krezuba Srbija, vi imate takve ljude i na Vračaru, i u krugu dvojke, znači, koji prosto, eto, na neki način, malo po malo mogu da spuštaju svoje neke moralne, da prave neke moralne kompromise i da onda postanu deo toga. Ali sada mislim da više čak ni nije bitno gde ko na tom kontinuumu, dakle vi ako na bilo koji način podržate ovu vlast, malo je prostora da, mislim, naravno da mi moramo da imamo razumevanje jer koliko Srpska napredna stranka ima nekoliko stotina hiljada članova, znači ti ljudi će ostati da žive među nama. Pa to sam sad htjela da ti kažem. Dakle, mi sad govorimo, evo i ja obavezno pitam ovdje ljude kako ti sad Srbiju zamišljaš posle smene ovog režima. Mi svi ljudi, ti, ostajemo tu gde smo. Dakle, šta mora da se menja? Kako? Mislim da prvenstveno ljudi moraju da budu sankcionisani za ono što su radili. Dakle, ne pričam sad ono nekoj Vuk Jeremić o osvetničkoj politici, ali da ovi ljudi koji su zaista aktivno učestvovali u krađama, korupciji, u nasilju i svim drugim kriminalnim radnjama. Šta ćemo s ovima tamo u Lučanima što maltretiraju porodicu? Pa mislim da je to na neki način mora da se zapamti kao jedna velika sramota. Jer ja stvarno ne mogu da zamislim koja to muka i glad vas može da natera da nekoga kome je sin nastradao ili član porodice, pošto nije samo otac, govorite takve stvari. Sad ne znam, ja nisam pravnik, ali mislim da te stvari stvarno moraju da ostanu zapamćene, da se prepričavaju i da se dokumentuju, jer upravo da se ne bi ponavljalo. A misliš da će njih jednog dana njihova deca ili unuci da ih se stide? Pa ja se nadam, ja to uvek govorim, znači ja nekako mislim da i ovu vlast, ja to često, znači ono kad na Twitteru pričamo, znači ne znam šta drugo može da ih pogodi, onda kao uvek je to kao bukvalno rođena deca će vas se stideti, a mislim da stvarno ne postoji ništa gore, mada opet za njih je to vrlo teško, ali ništa gore nego zaista da se tvoji potomci stidi, da ne smiju da kažu čiji su i tako dalje, zato što si ti uradio nešto što je objektivno strašno nemoralno. A to jesu, mislim, ovaj režim nema problem ni sa čim od toga. Mislim, oni su išli, nakon pada nacršnice, oni su tim ljudima išli u kuće, znači, već za Božić i tako, mislim, to su bolesne stvari. Mnogo ti hvala što si mi bio danas gost u Voćki i rekao si mi malo pre da si mi jednom u stvari gostovao na N1. Isto smo govorili nešto u kontekstu Prajda, ja nisam se setila. Mnogo ti hvala. Ja se nadam da će biti što viši sadržaj od Alexis Plastik, pošto onako fanovi vole da gledaju i želim ti da što pre ponovo dobiješ tu volju da uđeš u drag i kad ne moraš da radiš, nego eto da čisto kreativnosti radi. Hvala ti još jednom. I evo, ja ću da pozovem ljude da komentarišu. Kako god želite, komentarišite. Dakle, na vama je, ja uglavnom imam fine ljude u publici,
A ovi koji misle da komentarišu ružno, mogu i oni, ali njima na dušu možda će jednog dana neko da ih se stidi ukoliko pročita šta su mnogi Sve tako to pisali. puše algoritam. Mnogo ti hvala. Hvala tebi. Gledali ste Voćku. Sledeće nedelje nema Voćke zato što moram ja nekad da odem malo na odmor, 1 nedelju dana, tako da vidimo se za 2 nedelje ponovo. Hvala vam još jednom i gledajte nas na YouTube kanalu Nova ekonomija. Prijetno.